njenog života opsedala me je želja da stvorim sebi živu pticu. Pticu koja je samo jedno. Možda je trebalo da to pokušam ranije. Bio sam dete i vrlo nepogrešivo dospevao sam do svega u šta umem da poverujem. Oblikujući bezobličja, uzimao sam šaku ničega. I ništa nisam dodavao. I ništa nisam oduzimao. A imao sam uvek na dlanu nešto novo. Kakva magičnost materijala, kakva čudesna linija, kakva raskoš boja i površina, senki i svetlosti. Celog života opsedala me je želja da stvorim pticu drugčiju od svih ostalih. Napuštajući detinjstvo, sve više sam se hvatao za sadržine koje se mogu zarobiti i sačuvati kao dokaz. Nekad mi je bilo važno da sebi pokažem sebe. Docnije mi je sve to postalo nedovoljno. Pred kraj dečačkog doba već sam umeo da se ponašam namerno, kao izložba. Nekad su me privlačile samo tajanstvene nauke. Sada sam stojao opčinjen pred čarolijom običnog. Kako nisam imao ničeg sem peska, ja sam ga pokvasio u vodi i umesio pticu. Pticu, jer odjednom sam shvatio da umem takve stvari. Zinuo sam, isukao sam mač iz svoje kičme. Udahnuo sam mojoj ptici čelično, sečivo umesto krila. Sve sam to činio nečujno, sporo i neprimetno. Malo sam nakrivio glavu, zatim sklopio oči. Razmišljao sam o pesku što se talasa i prosipa, a ipak ima svoj mir i povezanost i sigurnost, jer nikoga nije uhvatio da žuri. Naiđu nepogode i on ih utiša svojom težinom. Prolaze stoleća i on ih nadživi i zatrpa. Niču i sahnu civilizacije i on im poravna tragove. Na onoj strani horizonta gde je već mrak, kotrljaju se prve zvezde. Milionima godina šalju nam stalno svežu svetlost. To njihovo iskustvo pamti. Šta je ništa? Pamti kako drvo zatrudni, da li je pčela predak ili potomak svoje duše. Dokle vreme zri, kako se mogu nabrojati sva čula ilovača, u šta je smeštena bezgraničnost. Nisam vam govorio svoju istinu, nego istinu svetlosti. Otac neznanja je, neću da saznam, otac znanja je, moram. Najveće misli događaju se u procepu. Poslušnite i čućete. Postoji nešto kao pragovor. Bio sam pritešnjen. Ja sam morao to da naučim. Thank you.
Iz daleka zvezde se čuju kao vasiona, iz daleka ptice se čuju kao jato, iz daleka ljudi se čuju kao čovečanstvo. Nije dovoljno samo čuti, treba se setiti ušima. Treba imati smisla za beskonačnost blizine. Učili su me zatim kako da mislim i kazujem. Ne doticati oblik šljunka, nego oblik svojih prstiju u sadržini kamena. Ne udisati miris trave, nego miris svojih nozdrva u sadržini bilja. Ne osluškivati zvuk vetra, nego zvonjavu svoga uha u sadržini vazduha. Ne sagledavati sjaj mesečine, nego blistavost svoga oka u sadržini svetlosti. Ne kušati ukus kiše, nego ukus svog daha u sadržini vodenog. Premnogo reči utrošeno je da se objasni šta je sve potrebno ćutanju. Mi nismo u dosluhu sa nebom, rekoše, i teže nam je da pronađemo pitanje nego odgovor. I mi se grčimo u strahu i prevelikom neznanju pred onim crnim gore što usisava svetlost. Gledajte ovaj prirodni poredak oko nas, to umnožavanje iskusnih nagona, ta krda istovetnog, taj stampedo života, to nelogično. Logiku prirode. Pupoljci svih boja i oblika izleću iz svoje duše odmah u nepogrešivom pravcu, prema suncu. Svaka nova kap izvora zna da siđe ka reci, kao da tuda prolazi ko zna po koji put. I mi i vi preskočili smo prvu reč. Sve oko nas je druga reč. Kao i ptica koju držite. Kad dodirujem prstima ukus talasa, u komešanju vode osjećam poljubac svetlosti. Kad dodirujem prstima ukus belutka, u belom srcu vulkana osjećam poljubac sazvežđa. Kad dodirujem prstima ukus svojih usana, u dahu osjećam poljubac neprolaznog. Šta je sa oblikom svetlosti kad uđe u oblik tame? Ima li ličnu ili bezličnu svest? Šta je sa prirodom svetlosti kad uđe u prirodu tame? Ima li ličnu ili bezličnu sadržinu? Kako da utvrdim šta sam? Jednina ili množina? Poklonio mi se vetar, poklonila se tišina i sumrak se poklonio. Ovo su njihove reči. Kako da nađete granice i pročitate krajeve ako ih uporno tražite na mestu gde ih nema? Svako je dno, svemir nečemu ispod njega. Svako je nebo, pličak nečemu iznad njega. Kako dodirnuti kraj kad je to samo zglob? U provinciji barskog bilja i trska je primer za ogromno. Kome je oko okean i kitovi su mu trunje. Ko hoće da opipa rubove, neka ne isteže ruke. Treba presaviti um! Možda vi znate da letite, ali niste probali na sve moguće načine. Kako objasniti, rekoše, to što je želatin ikre vičan plivanju čim se izmresti? Kako objasniti to što sve, bez ikakvog čuđenja, ima već gotove navike? Svi počinju da žive tako zapanjujuće sigurno, kao da ih je neko pre toga dugo dresirao. Možda je prošlost samo zanemarena sadašnjost. Možda je sadašnjost samo zanemarena budućnost i možda je nepoznato samo zanemareno poznato. Idite, rekoše. I završite svoje delo.
Postoje stvaraoci koji gospodare snovima. Ne znam kako to čine, ali zaista sanjaju to što su sebi odredili. Meni nedostaje stanje razumne umetnosti. Ja nikada unapred ne znam šta ću uistinu usniti. I uvek kad zaklopim oči, tonem u nered i haos. Unutrašnjost sna. Tako i ovog puta. Potpuno nepripremljen, odjednom sam se našao i sreo sa početkom života, na početku svog velikog i najčudesnijeg sna. To je strašna samoća. Jedino mesto gde dostojanstvo potpuno prestaje, poznanstvo sa sobstvenim delom. Prvi put sam bio istinski uplašen. Samo onaj ko nije uhvaćen da žuri može se uzvisiti nad početkom i krajem i biti vladar jednog predela, istraživač lepote ili ružnoće stvari oko sebe i vojskovođa sna. Ko žuri za kasnići, široko začuđenih zenica ostaće zauvek pobeđen, zauvek samopodanik. Budi oprezan, rekoh sebi. Budi suviše oprezan. Valjanost pomnog motrenja na takve oblike zbivanja koji se izluče jednom, pa bezbroj puta umnože, zove se... Mogućnost moguće. Tako ti dokažu sve, a zataška i objašnjenje kako nastaje ličnost. U mnoštvu istih klikera dete će svaki razlikovati. Ne zna da kaže po čemu. Ne zna to ni da nazove. Dete ne zna vajarstvo, ali prepoznaje oblike jer im pripada. Nešto mi je govorilo da sam uspeo da obuhvatim dlanovima prostor prema spolja. Ne znam kako drugčije da nazovem taj zagrlje što se prostire iz unutrašnjosti u svim pravcima. Nešto mi je govorilo da dodirujem rubove obrisa i da polako počinjem da razumem vajarstvo. Zemlje, rekao sam, vidite šta smo stvorili vi i ja. Stvorili smo krila koje ne idu iz tela, nego iz duha ptice. Načinili smo čaroliju što će zauvek da traju. Načinili smo biće koje... Pršnjak večnosti! Idite, rekoše. I završite svoje delo. Thank you.
Tako je rođena moja jedina ptica. U neukosti i strahu, u sumnji i panici peska i gorkom priznanju vode. Isprva nije razumela da se kroz beskraj ne izlazi, to nisu nikakva vrata, to je potpuno drugčija vrsta shvatljivog. I kad joj nije uspelo da prestigne brzinu, ni da se lukavstvom provuče ispod rubova bezgraničnog, najzad se u očajanju setila suprotnog pravca. Onu, onakvu stvarnost izvrnula je na naličje i čim se u sebe zagnjurila, izletela je iz sebe sama. Posmatrao sam zadivljen taj čin, videh kako se klube njenog prostora odmotava u levak, sliva, kroz uvrnut odušak, potpuno lišen dimenzija i odande se istače i obrnuto namotava na nešto što se otvorilo kao živo prostranstvo susedne ove stvarnosti. U svakom moru postoji drugo, suprotno more. U svakoj reci, reka što teče ka svom početku. Nema mislenih imenica. Nema nevidljivog, ima samo nemoćnih očiju. Stvarno sam ja to video, njen duh kako se budi. U redu, rekoh, poznao sam vas, pticu. Sad vidim da vas nisam stvorio hotimice, niti mi se vaš izvanredni oblik iznenada dogodio. Vi ste nešto od mene samog, lepa ptico, i vraćeni ste mi sasvim prirodno, kao što su mi, kad sam rođen, polako vraćeni zubi, čvrstina pršljenova, radoznalost ili dar govora. Vi ste vrhunac kretanja, mog i vašeg. Zanemarivanje vremena mog i vašeg, sažetost, bezbroj gibkosti u jedan beli gest. Gde ste, momci? I, da li se ovde osjećate kao kod svoje kuće? Zašto mi... Stalno me navlači na taj zavičajni krevet. I to rade svi redu. Kad im treba uži krug, onda sam, naravno, iz Mokrina, naš čovek. Kad govorimo o regijama, onda sam obavezno pa naćanjim. A kad jednoj pokrajini treba himna, onda sam bez diskusije za čas me naprave autentičnim i prvorođenim Vojvođanima. Znaš šta? A kad sam u Bernu ili Budimpešti na prijemima u našim ambasadama ili u klubovima naših radnika u Švedskoj ili Austriji, tad sam obavezno jugoslovenski pesnik. Zavičaji su zavidni na moj sobstveni zavičaj koji ne može da se pronađe ni u jednom udžbeniku iz geografije. Srećno ti Novi Sade, ponosni, časni i večni. Srećno ti visoko do uspomena, do srca, do hleba, sa fruškogorskim čelom i mokrim usnama rečnim, sa zagrljajem širim od ovog ogromnog neba, sa tobom smo večiti borci i večiti junaci. Živeo, Novi Sade! Lepota i ti ste vršnjaci, srećno ti Novi Sade, lepota i ti ste drugovi, pozlatile ti se krošnje, krovovi, ulice i trgovi. Ti si sve ono što tinja u ivicama vida, u naborima smeha, to pravo, to obično, to od istinsko. To naše što se od zvezda otkida u neko podbarsko veče i utrova radimsko, to divno izmišljeno od ljubavi i htenja, ta kriška oduševljenja i kriška poverenja, taj sjaj u svetom oku što se peni i cakli, a snovi nikud odavde, nikad se nisu pomakli. Srećno ti Novi Sad, sunce u pehar natoči, živeo, nasledi od nas i obraz i srce
i oči. Živeo, jer iza nas će novi i novi doći i poznaćeš. U njima naša te ljubav dotakla, a nikad dalje odavde nikud se nije pomakla. Da, dobro. Nemoj još i ti da mi nudiš zavičaj kao otok za brdolomnike, molim te. Znaš, pričao mi je jednom jedan pametan čovjek, doktor Draško Ređep, kako kod Saltikova Ščedrina u pošehonskoj starini, to je knjiga, znaš? Znam. Razgovor između majke i ćerke. One su došle iz neke daleke ruske gubernije, nastanile se u Moskvu, žive u predivnoj drvenoj kućici, sitnoposednici, plemići. Da. Doba je, očekuju pozive za balove, ženitba i udatba, pozivi stižu i u jednu trenutku ćerka pita majku: "Majko, da li da operem vrat za veliki ili mali dekolte?" Znate šta? Da vam kažem, ja nemam zavičaj čas za veliki, čas za mali dekolte. Časna reč. Šljivđio. Časna britva i molitva. Evo kad smo već kod doktora Ređepa, da ti ja nešto pokažem. Evo ovako, čekaj. Ulepšavanje nevidljivog, to je knjiga, znaš. I doktor Ređep kaže za Antića: "Prevashodno oglašen kao pesnik zavičaja i detinjstva, Antić je uporno nudio pažnji čitalaca i slušalaca jednu drugčiju koncepciju intimne sljubljenosti s tlom, s podnebljom. Moj dom je moja zemlja, a ona je na nebu. Moj dom je, dakle, nebo. A ona je u svemiru. Moj dom je, dakle, vasion. A ona je u mojoj glavi. Znači da nemam drugog zavičaja sem sebe." Zavičaj je za Antića tako često bio nalik na onu kružnu cestu sreće o kojoj je bio pevao Tim Ujević i sve što su u mnogobrojnim variacijama o njegovom prevashodnom osjećanju za niske horizontale Panonije do danas napisalo, zapravo je pre svega opis izvesnih geografskih situacija do kojih je i njemu u izvesnim trenucima i tekako bilo stalo. Ali o zavičaju, kao uostalom i o detinjstvu, Antić je mislio goropadnije, nemirnije, tajomstvenije. Kao i Crnjanski, ni on nije mario za bukvalizam zaveštanja predaka, nije govorio poput pesnika Stražilova da je sam svoj predak, ali je često navodio misao kako je sam po sebi neprikosnoveni vlastiti zavičaj. I got the coffee, I drink it my tea. I like my toes are on the side. You can hear it in my accent, wind up. I'm an Englishman in New York.
dosta mi je tih mitova pesnicima. Još kaže da je u pitanju neko mitsko ozarenje. Pa za mene je mit kao poklon za praznik. Nešto što još ne razumem, ali mi se svečano saopštava. On ne umire sa nama. Ne umire nikako. To je kao predanje. Nešto što ostaje. Prva jednostavna činjenica o stvaranju mitova je na najčudniji način izgubljena iz vida. Da se mit ne može stvarati ako nema od čega da se stvori. Vi ne možete otkriti tajnu za koju ne znate. A ako se mit odnosi na nebo, njega mora da stvori neko ko je gledao u nebo. John Ruskin, o proučavanju mitologije. A da, spominjali ste gospodina Ređepa, evo što sam ja pročitala na ovu temu. Ukoliko bi se prihvatilo tvrđenje Johna Ruskina o pogledu u nebo, onda bi ukupna mitologija Antićeve poezije, koja računa pre svega sa zvezdama i pticama, a Vasionu i Mahovinu takođe osmatra iz takozvanih nebeskih relacija, i blisko i daleko, i iz ptičije i iz žablje perspektive u isti mah, mogla da se tumači i kao negovana radoznalost ravničarskog dečaka, koji je od prve, kao ono ratar Veljka Petrovića, sagledavao veliko, beskonačno nebo iznad sebe. I u sebi. Ali u skladu sa potpunijim poznavanjem Antićeve poetike, moglo bi se zaključiti kako je njegov interes za teme Haldeje i Vavilona, za tradiciju tog unutrašnjeg ljudskog oka koja je neumorno stremilo visoko gore, zapravo rastao kako su rasla i njegova znanja, njegova snoviđenja, njegova putovanja, njegov beskrajna pokon. Nebo više nije bilo samo nebo, a zvezde su se otkrivale i u očima dečaka, voljene žene, svuda oko nas. Tragajući za mitskim, Antić je u poslednjoj svojoj pesničkoj fazi prevashodno iznalazio tragove bivšeg, duboko zakopanu magiju uspomena, svest o kontinuitetu. Uslovni refleksi Antićeve lirike imaju drevnost nasleđa, istinu izvora, sudbinu ranog postojanja. Mit je Antiću bio putokaz, ali i zanka. Prihvatajući ga po neizbežnosti vlastite prirode, bunio se i protiv njegove zakonomernosti i njegove pravilnosti. Odstupanje i od mita za Antića je još jedan privid slobode, koji je nerado i nezadovoljno napuštao. Mitologija svakodnevice u Antićevim stihovima odista je ulepšavala nevidljivo. I u tom neprekidnom baratanju žestokim otrovima i strastima nije mimoiđena ni zona raznoženog štimunga. Dopadljivost površnih rešenja, poetizacija kao uobičajeni, ne čin, nego stil. Bravo, bravo, bravo! Genijal, genijal! Neću da studiram pravo. Što? Ja nikad ne bih mogao da objasnim svetu zašto si bacila svoje belo dete pod voz onoga proleća. Ni medicinu, jer nikada ne bih mogao da izlečim male bolesne jagode koje su sazrele na tvome toplome trbuhu. Ti si lud. A pesme ću uvek pisati ovako istinite i ružno, kao što je ova dimljiva restoracija i naše večernje poznanstvo. Posle tebe će ostati iste ulice. I deca što u škole uče da crtaju proleće i raznosači novine. I niko za tobom neće posuti kosu pepelom ni poludelo kukati prema mesecu. Mada si u svojim sivim očima nosila svet koji je vredeo više nego svi ratovi, hidrocentrale, zgodici na berzi i ruletu. Thank you.
Odjednom, usred čarolije, pokosila me sludnja. Šta sam ja tome čudu što mi na dlanu pulsira? Tvorac? Ili tek čuvar smisla? Šta je to što ćelijama tog biđe kaže dosta je? Nije strahota u tome što ne znam šta već znam. Mnogo je veći užas što ne znam šta još ne znam. Vodeni veter u zamršene mreži reke. Veter vazduha u naježenom perutanju lišća. Veliko vreme rastanka. U plećacima ribe su večerale tišinu. Negde daleko u brdima, kao da je zbog mene i zbog ptice nešto plakalo. Kiša. Kakav naporan dan za učenja i za odluke. A tako bih voleo, ja koji sam mrzeo sve kraljeve, da postaneš noćas kraljica. Da te nose po gradskim trgovima, klanjaju se, klikću, pišu stihove o tvojoj kosi. Natirali bismo i lišće, i vaške vrteške, i balerine u prestoničkoj operi, ma i svetleće reklame da se vrte u krug, glavno i ono spiroketa u tvojoj krvi. Uzmi svoj prtljag. Voz kreće u minut posle ponoći. A nisam ja ni arhangel Gavrilo, ni milicioner koji se brine o putnicima. Ja sam samo pijani pesnik. Mahaću dugo za vozom. Jer smo iz iste porodice. Čovečanstvo. Čija je ovo ptica? Šta ja to prenosim? Čiju poruku? Šta je to što mojoj ruci kaže dosta je? Jesam li ja odlučio da više ništa ne dotičem i da je oblik završen? Zašto sam odjednom prestao da zgrćem pesak i vodu i dodajem
životu još života? Zašto je svako moje delo tek zakasneli oblik misli? Čijih misli? Ko je to već usavršio sva moja savršenstva? Jesam li ja odlučio da se dalje ne razlažu? Jesam li ja odlučio dokle mogu da rastu? Polako, kazao sam. Pitanje vam je preveliko i još se nisam usudio da razmišljam o njemu. A kamo li da ga objasnim? Svih si devojaka bila više, zbunjena, sama, neprimetna, bleda. Zašto nisi bar porasla više, bar više za pola pedlja? Jedne noći udarila kiša, tako sumorno, ko čuvari vedu. Zašto nisi bar porasla više, bar više za pola pedlja? Jer kada si se odrvao kraj vrata, obesila jednom svitanje sedu. Između bosih nogu i blata ostalo je razmaka samo pola pegle. Praznio sam joj nebo, pobio grabljivice. Dao sam joj slobodu da se poistoveti s vazduhom, da se pretope međusobno i prožmu jedno drugim. Sedite, rekao sam, tu kraj mene, uz vodu. Poslednja dužnost tvorca je, pre blagoslova, da malo poćuti sa svojim delom. U tišinu, volšebno staje sve ono što je promaklo da se kaže. Čudno je to sa stvaranjem života, priznao sam joj umorno. Ne, nemojte me zvati učiteljem, samo sam slučajni učenik svetlosti. Pošao sam na sever da negde izučim težak zanat livca vetra. To je bojena umetnost oblikovanja misli dahom i mnogi ovde svrstavaju u pesništvo. Ali je razlika u veštini neizdisanja suvišnih reči. Ovo je prvi put da vajam. Prolazeći niz reku, pomolio sam se vetru i svetlost me je primetila i pomogla mi da vas stvorim. Dužan sam da vam saopštim 10 zaveštanja.
ne o letanju, nego o dostojanstvu vaših krila. Ostalo je vaš posao. Čim ste se zadesili u jednom ovakvom unutra, znači da ste morali nekako ući. Zato se kaže ne istraživati ovde i tamo, nego trenutak dodira, vrata između. Ne izučavati oblik ni obris, nego nešto u pretapanju iz čudi u čud materije. Ne izučavati ton ni zvuk, nego eho. Sve se može dokazati putem već proverenih učenja ili umovanja što se tek naziru, ali stvari će ipak teći onim brzinama kojima putuje vaša misao. Primite zato s rezervom dokaze jednog nosoroga da je lebdenje lakše ili teže izvodljiv posao, makar on posvetio takvoj dirljivoj nauci čitav svoj preozbiljni i uvaženi život. Postoji nešto što se ne da naučiti. Ko može govoriti lišću kako se menjaju boje? Ko vatri da bude topla i izvoru da bude pitak? Gde se to zvezda školovala da sija? Koji nas to učitelj uputio u disanje? Silom se ne može biti ni krilat, ni darovit. Običaj je da se postavi jedno i još jedno i razmišlja o njihovoj sličnosti ili razlici. Mi sebi moramo naći drugčije pravilo poređenja. Mi zato uzimamo jedno i uporedimo ga sa njim samim. Unutra beži napolje, spolja uranje u dubinu. To nazivamo mudrošću kosmičkog jesta. Pre svakog polaska, prvo prevalite rastojanje između ovde i ovde, između prvog koraka i njega samog. Sa neskrivenim poštovanjem odnosite se prema onima koji ne misle kao vi. Samo njih smatrajte vrednima. Ko misli kao vi, oduziva vam sposobnost vijanja vetra i druge slične pokretljive veštine. Ne uzimajte ga za sagovornika da svojom beslovesnošću ne obezvredi smisao vaše pobede. Sa neskrivenim poštovanjem odnosite se prema onima koji su dostojni da ih prevaziđete. Za vreme vašeg posmatranja sve su čarolije normalno stanje uma. Zašto tvrditi nekom da su plavi glečeri Grenlanda smeđi ako ih je on video ružičaste? Oni su u stvari isto to, isto beli. Neka za vreme vašeg posmatranja purpur crvenog cveća što se žuti neodoljivo podsjeća na zeleno sivilo ljubičastog. Mogućnost nemogućeg postiže se kada uman stvor izgubi osjećanje za prepreke i tvrdo. Izmigolji se svim zahvatima, čak i vetru, i zauvek prestane da se bavi dijalogom. Krećite se kroz razum bez saplitanja, glatko, bez namere, naprezanja, opterećenja i prisile. Ne predviđajte unapred dubinu ni jednog zamaha. Misle li da ste ukopani? Ukopana je njihova misao, jer nije u stanju da vas prati. I plačite, i smejte se zbog iste stvari, u isti mah se i vraćajte i odlazite tamo i ovamo. Istodobno zaboravljajte i pamtite. Letenje je onaj trenutak kada shvatite da vas u svemu svako može zameniti. Samo ne u sopstvenoj besmrtnosti. Ja to najbolje znam. Ja ta umeća nisam umeo. Strahovito sam ukopan, strahovito sam smrtan. Jedino, možda je trebalo da i ponešto kažem i o ružnoći, o zlu i smrti, o kvarljivosti materije. Ali bio sam divno čist i bezazlen tih godina, bavio sam se neograničenim poverenjem u lepo. Bio sam taj što se raspituje o snu, imao sam sva nemoguća čula koja se mogu dogoditi u prvoj mladosti. U prevelikom zanosu, zbog mrve savršenstva, događalo se da počinim obilje neoprostivih grešaka. Najveća od njih bila je ta što sam se bavio znacima, umesto da pazim na predznak.
Pošto sam napokon uspeo da zanemarim neke čudnosti, da zanemarim navike i osjećajnost postupka i da izbegnem zamkama samodopadljivih nauka, bilo je najzad vreme da shvatim i smisao igre. I mislim da sam ga shvatio. Ne dam tu pticu nikom. Ona je moj mit, moje obećanje, moja besmrtnost. Sasvim je sve jedno što je ne vidite uvek, što je prolazno. Ptica je jedno i ptica je jedina.